parimo auto, svaki put prođemo preko te rupe i to je to. Lomimo naše auto. Već 7 mjeseci mještani ulice Slobodan Škjerović čekaju na rekonstrukciju. Kako kažu, pukotine na ulici otežavaju svakodnevno funkcionisanje pješacima i vozačima. Tu još parkiraju auto, ne može se proći, moram kroz tu rupu proći. Predstavlja nam problem, ne samo ova, nego mnoge druge, ali zbog pogrešno parkiranih kola i zbog rada, dugo vremena već rade ovu ulicu. Ne mogu misliti kako je ljudima koji tu svakodnevno idu na posao, vraćaju se, treba da se parkiraju kad dođu s posla. Katastrofa, totalno. Ništa se ne radi, jednostavno i tamo je ulica nikakva i ovdje ova rupa je tu odavno i tako, voda se skuplja, djeca ne mogu normalno, mislim, šta da kažem. Naši sagovornici ogorčeni su zbog obustave radova kao i nepoštovanja dogovorenog roka za izgradnju. Trebali bi svi malo da se potrude da to bude brže, ali vidimo da nije to samo ova ulica, nego svuda je sličan problem. Šta god se počne da se radi, bude neki problem. Nešto se zaboravi, ili se zaboravi neka instalacija, ili se zaboravi, najčešće je opravdanje imovinsko-pravni odnosi, to znamo, svi smo više naučili na pamet. Da se svi vade kao da ne znaju ljudi da će da se radi ulica, pa uđu u radove, a onda tek u toku radova rešavaju neke sporne situacije. Iz glavnog grada su nam objasnili da je rupa nastala nakon što je CEDIS izvodio radove, te da će Agencija za izgradnju i razvoj Podgorice prvobitno poslati zahtjev ovoj firmi da se kolovoz popravi, a ukoliko to ne urade, agencija će sanirati ulicu u najkraćem roku.